Predsjedništvo Srpske napredne stranke, nisam se zanimljiv. Predsjedništvo Srpske napredne stranke donalo odluku da za 20 dana pomerimo održavanje Skupštine stranke. Dakle, prvi razlog je brojevi, loši brojevi zbog koronavirusa i želja da ne ugrozimo zdravlje bilo koga, jer verujemo da ćemo imati neuporedivo povoljniju epidemiološku situaciju u roku od 5 nedelja nego što je to danas slučaj, i zato smo se dogovorili pre svega da za 3 nedelje to pomerimo. Istovremeno želimo da dodatno radimo na programskim dokumentima, zato što smatramo da je Srpska napredna stranka stranka koja će u budućnosti imati najveću ulogu u oblikovanju života građana Srbije, u oblikovanju budućnosti Srbije, i želimo da pred građane izađemo ne sa demagoškim floskulama, već sa stvarnim programom i to sa onim šta mora da bude plan i države Srbije do 2030. godine i šta je to što su plan, šta je to što su ideje, šta je to što su vrednosti i principi same stranke. Umeđu vremenu imat ćemo i godišnjicu stranke i slavu stranke, tako da imat ćemo događaje, ali smo želeli pre svega da zaštitimo ljude i imat ćemo skupština stranke, bit će održana završen deo, to će 4 dana trajati od 11. do 14. sa različitim manifestacijama, ali ono što najviše interesuje javnost, dakle 13. će biti donošene odluke. 4000 delegata imamo, oni su gotovo svi izabrani, ako se ne varam, dakle 2/3 već izabrani, još 1/3 delegata iščekujemo. 4000 delegata, oni će odlučivati o najvažnijim stranačkim funkcijama. Pošto nemamo salu 4000, u ovom trenutku sala Centar Severne Novine, to će biti održano u hali sportova u Novom Beogradu, ali ćemo zatim imati veliki skup koji će značiti i početak primjene novog programa, novog plana, ali i predstavljanje novih ljudi u areni, verovatno istog dana, 12. ili 13. novembra, nemojte me držati za reč, ali svakako ćemo na vreme obavestiti javnost. To su tehničke stvari, ono što je suština. Obavestio sam i predsjedništvo stranke o mom uvidu u aktualnu političku situaciju, čuo od njih određene primedbe, određene zahteve. Razgovarali smo o onome šta je pred Srbijom i verujem da su važne stvari pred Srbijom u narednom periodu, a to je borba protiv koronavirusa, to je borba za živote ljudi, to je borba za dalji ekonomski napredak naše zemlje, borba za očuvanje teritorijalnog integriteta Srbije i ono što se nameće kao ključna tema u celoj Evropi, rekao bih u celom svetu, borba za energetsku bezbednost Republike Srbije, borba bukvalno za život ljudi i dalje povećanje životnog standarda. I u skladu sa tim donosimo i dokumenta i donosimo planove i programe i ja sam obavestio članove predsjedništva da smo preduzeli važne korake po pitanju energetike, da smo ono što nam je stajalo u rezervi pokrenuli, da bi se cena struje na berzi spustila, ali ako budete zainteresovani, spreman sam da detaljnije o tome govorim, naravno. Obezbedili i interventni uvoz kroz vraćanje električne energije u onom trenutku kada nam TENT B1, naš najveći blok od 650 MW, 15. decembra bude ponovno otvoren, tako da smo naše probleme suštinski rešili, ali nas će pogađati i evropsko i svetsko tržište, svako povećanje cena, berzanskih cena električne energije, uvećavaće cene i našeg građevinskog materijala i svega drugog, dakle, tako da mnogo problema oko svega toga, u svakom slučaju rešavat ćemo to i učiniti sve da građani budu sigurni da će da imaju toplu zimu u svojim domovima, da će da imaju dovoljno gasa, da će da imaju dovoljno električne energije, da neće biti nikakvih isključenja, kako će svakako biti u mnogim drugim evropskim zemljama. Izvolite, primite neko pitanje. Televizija Pančevo i Duna televizija. Kako komentarišete takozvane Veritas papire koje je objavio Informera, iz kojih se vidi da je Đilasova firma Multicom
pozajmljivala novac nevladinim organizacijama i pojedincima, kao i medijima koji otvoreno nastupaju protiv države. Hvala. Dobro, sloboda medija da radi šta hoće, kako hoće, kako da je vlasnik, tako da svejedno, da li su vlasnici neki tajkuni, da li je vlasnik Đilas ili bilo ko drugi. Dobro je da time možemo da se pohvalimo, da oni mogu uvek postave svako pitanje, da mogu da napišu što žele, da mogu da objave što žele. To su dobre stvari za našu zemlju, dobro vode naše zemlje. Što se tiče novca, još nisam čuo ni jedan demanti. A nek samo građani Srbije razmisle, neću da vas da govorim previše o našim, ili posebno o našim političkim protivnicima, bit će vremena, bit će prilike da se suočavamo. Veoma je važna ta činjenica da ljudi vide koliki se milioni evra troše, ali ljudi pre svega treba da znaju da su to njihove pare, otete od građana Srbije, nisu one zarađene ni u poslednjih godina, ni u poslednje 2, ni pre 20 godina. To je zarađeno vreme boravka na vlasti, opstanka, dolaska i opstanka na vlasti, oteto od građana Srbije, a danas se deli njihovim partijskim, političkim, medijskim i drugim poslušnicima. Tako da, to je što se tih papira tiče. Ogromno novac, što je nesumnjivo, zato je teško boriti se protiv takvih protivnika. Suviše novca imaju. Ali ja verujem da ljudi u Srbiji to prepoznaju, da ljudi to u Srbiji razumiju i da upravo zato takvi ljudi i svi oni koji njima služe ne mogu da imaju podršku. Ali ste sad videli da to nije politička stranka, prosto da to su sve ljudi koji su zaposleni, to je, ja ne znam, nije te stranke, da možete zove Butikom stranka. Evo god okrenete, nije važno. Svi koji znate tamo zaposleni u istoj firmi kod istog gazda, kod istog tajkuna. A sve našim parama plaćaju. Šta ste mi još pitali? To je to bilo. Hvala. Sljedeće pitanje. Kovačević sela na Večernje novosti. Kakva nam je energetska situacija i hoće li biti struje? Ja sam rekao, hoće biti struje i to je nešto što zanima i na samitu Zapadnog Balkana, to je sad već ozbiljna tema. Želim ljudima da objasnim u čemu se radi. U Srbiji, pošto, ne samo u Srbiji, već u celoj Evropi. Dakle, mislim da je strašno važno da ljudi razumiju da šta je dovelo do poremećaja cena svih komoditija, dakle, od struje do čelika, bakra, nafte, gasa, svega drugog. Dakle, pod jedan, uvođenje novih karbon taksi zbog zelene energije. Pod dva, nedostatak gasa, jer su Kinezi sve što je bilo tečnog gasa preusmerili na sebe, između ostalog i zbog električne energije, između ostalog i zbog gasnih elektrana i svega drugog. Očekivalo se u Holandiji mnogo više tečnog gasa, nema ga danas. Treće, mnoge zemlje su da bi iskoristile u vreme korone na početku ove godine i prethodne godine i svih svojih skladišta izbacivale gas i davale ga svojim privrednicima po najpovoljnijim cenama da bi podstakle rast privrede. I oni su uzimali taj gas, ali nisu pravili dugoročne ugovore sa Rusima, sa bilo kim drugim ne mogu ni da prave, pošto to gasa nema. To su sve prazne priče koje slušam već 10 godina, srećom nikad u njih nisam poverovao. Nisu napravili dugoročne ugovore sa Rusima i odjednom su ostali bez gasa. I kada ostanete u jednom danu, kada vam se zatvori Javal ili Jamal Evropa, taj prolaz od Ukrajine ovamo, kada vam se zatvori drugi prolaz, odjednom gasa nema. I gas je skočio sa 450 i 500 u jednom trenutku na 1800. Putin je dao izjavu, spustilo se na 800, ali se dan posle vratilo na 1200, na 1000 kubnih metara gasa. Dakle, to su nenormalne cene. I ja želim da kažem građanima Srbije da smo se mi postarali prvo, što smo vodili pametnu politiku da napravimo i izgradimo gasovod kroz našu zemlju uprkos svim pritiscima koje smo imali s polja, a ti pritisci nisu mali. Videli ste pod kakvim pritiskom je Nemačka za Severni tok 2, a možete da mislite pod kakvim pritiskom je mala Srbija. I mala Srbija izgradila i završila svoj gasovod. I pustila gasovod. 1. oktobra mi smo pustili gas, završili kompresorsku stanicu u minut do 12, dakle, završili kompresorsku stanicu u Žabarima, odnosno kod Velike Plane, kako god hoćete, dakle, završili kompresorsku stanicu, pustili gas, perfektno funkcioniše. Obnovili smo sve stanice, te izlazne stanice, kako se kaže, i na putu Horgoš-Beograd,
na tom drugom delu, dakle, koje su 45 godina nisu obnovljene, dakle, sve smo rupe ispravili, sve smo probleme rešili po tom pitanju, nama gas teče. Mi smo od 1. oktobra i tranzitna zemlja, mi isporučujemo Mađarima, sebi uzimamo na dnevnom nivou najčešće od 6,3 u piku do 9 miliona kubnih metara gasa. U ovom trenutku imamo gasa, naše gasa oko 250 miliona kubnih metara koje stišnjavamo u Banatski dvor, dakle, imaju Rusi svojih 170 miliona kubnih metara u Banatskom dvoru. Mi svakog dana gledamo da 2 do 3 miliona evra dodatno spustimo u Banatski dvor, da bismo čuvali za ne daj Bože. Tako se domaćin ponaša. Dakle, svaki dan mi danas ne trošimo iz Banatskog dvora, već trošimo iz onoga što nam regularno dolazi gasovodom, onoga što već imamo, a gledamo da to što su nam viškovi, da to ubacimo u skladište u Banatski dvor. Da bismo imali da nemamo problema. Već sa Rusima dogovaramo da, osim ovoga što nam je cena gasa 270, koja je apsolutno najniža, po kojoj uzimamo do nove godine, da produžimo da to bude još 6 meseci, time prolazimo celu zimu i taj prvi deo letnih perioda, što nam je strašno važno, ne samo zbog stanovništva, važno je zbog ljudi, ali nam je strašno važno i zbog industrije, važno nam je zbog proizvodnje, važno nam je zbog svih, važno nam da nam privreda ne pada, jer će ovo da se oseti na privrednoj aktivnosti dramatično u celoj Evropi, čak i u Kini i u celom svetu. Kad imate probleme sa visokom cenom struje, šta da radi onaj koji troši ogromne količine energije? Mi smo uključili dodatnih, što se struje tiče, dodatnih 180 MW električne energije koje smo čuvali u rezervi. Pustili smo pogon, dakle, da bismo spustili berzansku cenu. Da bismo pomogli domaćim privrednicima. To građane ne interesuje. Mi za njih držimo najnižu moguću cenu u Evropi. Srbija ima najnižu cenu električne energije u Evropi za domaćinstvo. To morate da imate u vidu. Mi smo daleko od toga da imamo najniže plate, imamo najviše plate u regionu. Ubedljivo najnižu cenu električne energije imamo za stanovništvo. Gledamo da pomognemo privrednicima, razgovaramo i sa privrednom komorom, razgovaramo sa svima, jer oni, imamo liberalizovano tržište, to je bio zahtev za 3. energetski paket Evropske unije, dakle, kako da njima isporučimo električnu energiju da bude jeftinije. I uspeli smo u posljednja 2 dana da drastično spustimo cenu i dalje nisam zadovoljan. Ovo znači da moramo da podižemo obnovljive izvore, ali ovo znači da smo imali pametnu odluku da ne gasimo naše ugljenokope i naše rudnike. Znate ko ima najbolju cenu u struju u Evropi u ovom trenutku? Mi imamo za stanovništvo, to je zato što država Srbija to subvencioniše. Ali na tržištu najbolju cenu ima Poljska. Zašto? Zato što nisu hteli da poslušaju neki da ugase svoje rudnike uglja i da ih zatvore. Evo, danima, nedeljama imaju najbolju cenu. A šta radili su svi drugi? Englezi vraćaju rudnike uglja, Bugari vraćaju sve zato što im treba za balans energije. Zato što vam vetar i solar nisu dobri za balans energije. A mi sad razgovaramo sa Amerikancima, sa Emiratima, sa ne znam kim sve, da radimo Đerdap 3, da radimo Bistricu, Mađarima, da radimo sve moguće, da bismo za 15%, ti me ona ispravi ako pogrešim nešto, da bismo za 15% podigli naše ukupne kapacitete za proizvodnju električne energije. Hoću se zahvalim i Republici Srpskoj elektroprivredi i predsjedniku Dodiku i Luki Petroviću, svima njima, jer sa njima zajedno možemo da balansiramo. Oni nama daju danas, mi ćemo njima da vraćamo kada budemo mi megavat, naš 650 megavata stenta B1 uključili i tako dalje. Tako da i po tom pitanju mi smo se snašli. Ali je problem što je struja berzanska roba. I što mi sad moramo da smanjenjem potražnje i većom ponudom na domaćem tržištu spuštamo cenu, jer preko nas su kupovali u jednom danu i Mađari i Republika Srpska prodavala sve. To je bio pakao cene tog dana. Moramo mi da obezbedimo mnogo veće količine da bismo mogli da imamo punu energetsku bezbednost. Ljudi u Srbiji ne treba da brinu, mi danas znamo šta se dešava. I mi smo postupili pametno, mi nismo uništavali svoje resurse. Nismo poleteli da se dodvoravamo svima i da kažem uništit ćemo Kostolac, uništit ćemo Kolubaru. Nećemo da uništimo ni Kolubaru, ni Kostolac. I zahvaljujući Kolubari i Kostolcu danas imamo struju. Inače ne biste imali ovdje. A vidjet ćete da ćete da imate zemlje kao što imate jednu najveću zemlju na svetu koja danas iz svih ovih razloga mora da ima 6 do 12 sati isključenja struje. Pogledajte da je Albanija uvela vanrednu situaciju zbog električne energije i mnoge druge će zemlje, jer Albanija mora da uveze 30 do 35% električne energije. Mi ne moramo. Mi smo u balansu. Ali mi moramo da povećamo svoju proizvodnju da bismo mi mogli
Da skladištimo struju kada je najjeftinija, a da je prodajemo kad je najskuplja. Da nemamo potrebu da je kupujemo uopšte. Zato nam je potrebno ulaganje u obnovljive izvore energije, ali je zato potrebno da poštujemo taj hleb i te crne ruke, junačke i radničke ruke naših rudara koji nam donose ugalj. Jer zahvaljujući njima danas imamo i tih 29 miliona tona koje proizvedu Kolubara i Kostolac, zahvaljujući njima danas imamo električne energije. A ne zaboravite, u Engleskoj u jednom danu bila 867 funti. Pa vas pitam, a ko će od investitora to da izdrži? Kako da platite? Kako platite? Ko će da nam dođe, da nam proizvodi, ko će u fabrike da nam otvara? Ako ne možemo da imamo struju po normalnim cenama. I boljim cenama nego što imaju drugi. Mnogo komplikovan problem, mogao bih satima da vam pričam. To je bila glavna tema. To Zapadni Balkan, mi smo bili da se mi nalažemo, hvala im na pažnju. A ono što je interesovalo evropske lidere, to je bilo pitanje energetike. Vidite kako se svaki dan jedna zemlja diže u Evropi. Tako da će to pitanje da dominira u narednih 6 meseci. Prognoza sveukupna nije dobra. Sveukupna prognoza za svet nije dobra. Sad Kinezi pokupovaše sve rezerve uglja od svuda, voze ga iz Južne Afrike, iz cele Afrike ga voze. Iz cele Azije, iz svih zemalja, iz Uzbekistana, iz Tadžikistana, iz svih zemalja kupuju. Zato što je predsjednik svi pametan. A sad neki u Evropi naručuju ugalj iz Kolumbije. A govorili nemojte ugalj. Je tako bilo? Pitali me vi neko, nemojte ugalj. Evo sad ga iz Kolumbije dovoze. I nije problem ni da ga plate iz Kolumbije. Dobro, nismo mi... Lakše nama nego drugima, ali znate, kad ste odgovorni, onda brinete za sve, ali nam nije lako, nije jednostavna situacija. Što se domaćinstava tiče običnih ljudi, dakle, oni ne moraju da brinu ni za gas, ni za struju. Imaće tople sobe, svi mogu da se šetkaju u majicama i kako hoće po svojim kućama, kako smo svi već navikli, dakle, kad je minus 10 napolju, svi vole da budu u kratkim rukavima u kućama, tako da moći će to i ove godine, nema nikakvih problema. Čak nemamo ni nameru da posebno poskupljujemo ni gas, ni struju, niti bilo šta, čak minimalno. Tako da sve to mi možemo da izdržimo ako mi budemo ubrzali razvoj i podizanje naših elektrokapaciteta i molim radnike da ubrzaju samo na završavanju remonta TENT-a B1 Nikola Tesla. To nam je ključno znači, jer mi kad uključimo tih 650 MW, mi smo super. Što bi rekla, ja to da kažem na konju, ali eto, Ana je modernija. Izvolite. Mirjana je rekao s televizijom Ozrečan. Predsjedniče, Priština nastavlja sa jednostranim akcijama. Samo što je počeo da se primenjuje dogovor o registarskim tablicama, oni su uveli antidumping mere za... Dobro, oni rade ono što su radili ranije, samo što očigledno da mu... Ali čini se da na tome neće stati. Još nedelju dana je do lokalnih izbora na Kosovu i Metohiji. Albanske političke partije su u koaliciji na severu kako bi preuzeli vlast, ali čini se da jednostranim potezima Priština pokušava da sruši taj institucionalni bedem na severu Kosova i Metohije. Vaša poruka Srbima moći izbora? Moja poruka Srbima je da budu jedinstveni, da izađu u što većim broju na izbore, da se bore za svoja prava, za sebe, za svoju zemlju, da budu institucionalno zastupljeni kad je potrebno, da mogu da reaguju institucijama na različite načine, ali uvek efikasno, i da budu u svoj narod, da razgovaraju sa našim narodom, ne samo na severu, već i u 6 opština na jugu, i ne samo u 6 opština na jugu, već i u Plemetini, Prilužju, Babinom Mostu, u čitavoj Metohiji, dakle, od Osojana do Goraždevca, jer mi nemamo izbora, moramo da opstanemo na svojim ognjištima i moramo da se suprotstavimo njihovom nasilju. Ovo je samo još jedan u nizu akata gde oni pokušavaju da ponove one takse koje su već uvodili protiv Srbije. Oni misle da će naneti veliku ekonomsku štetu Srbiji. Oni ne razumeju, mi smo mali, ali u odnosu na neke druge smo mnogo veliki. I to ne možete da skrenete time što ćete pod veliki brod, pod kruzer da postavite 3 grane. Time samo govorite o sebi.
Time samo pokazujete koliko vas je zabolalo to što se dogodilo na Jarinju i Brnjaku. I pokazujete nervozu. Onda morate da pokazujete, ali imam ja još nešto čime ću da ti mahnem ili da te udarim. Ili da ti zviznem ako mogu. Ili pljunem pod prozor ako hoćete, ako već ništa drugo ne mogu. I to je ta reakcija. Ok. Vi svoj posao, mi ćemo nastaviti da snabljavamo i naše građane i oni koji se ne smatraju našim građanima, žive na Kosovu i Metohiji. Koliko možemo, dok možemo. Oni su takve mere već primenjivali. Ne znam samo kod koga je to moglo da naiđe na oduševljenje. I sledeći put kad budu opet otvorili sve, opet će da imaju još veću trgovinsku razmenu između centralnog dela Srbije i Kosova i Metohije. Ne znam šta bih vam rekao. Ništa ih ne razumem zašto to radi. Ali ako mislite da treba da očekujemo sažaljenje ili podršku od nekoga iz međunarodne zajednice po tom pitanju, neće se desiti. Em su siti svih nas zajedno, svih naših balkanskih problema, em nemojte da smetnete sumno da će po defaultu uvijek biti na njihove strane. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria. Imam nekoliko pitanja za vas. Prvo je šta je sa Nebojšom Stefanovićem? U kontekstu toga onda da mi kažete kako vi vidite šta se to zapravo dešava na relaciji Vladimir Đukanović i Nebojša Stefanović. Možete da prokomentarišete samo jučerašnji dan i kako vi vidite sve te informacije koje smo mogli da čujemo od aktualnih ljudi koji su u koaliciji, ali od onih koji više nisu. Dakle, šta se dešava sa Nebojšom Stefanovićem? Da li ste pričali danas na sednici predsjedništva o njegu? Je to sve? Verovatno će imati neka potpitanja. Nećete imati više. To sve. Imate pravo na svako. I na svako pitanje. A na potpitanje? Izvolite. Ovo nije intervju samo. Ja jedno čekam da dođem kod vas jednog trenutka. Može onda intervju da se dogovori. Biće. Hvala vam. Biće. Jedno. Baš kao što rekao. Dakle, u zahvalnost vama za svako pitanje. Ja sam danas razgovarao sa Nebojšom Stefanovićem mimo predsjedništva kod mene ovdje u kabinetu. Što se tiče razgovora. Što se tiče odnosa Đukanović-Stefanović, ne pada mi na pamet da to komentarišem. U našoj stranci ima, naša stranka je pripada takozvanim catch-all party, partijama koje preuzimaju odgovornost u značajnim istorijskim trenucima, vuku zemlju napred, guraju zemlju napred poput buldožera. I oni nemaju ideološki uvek, ne moraju svi članovi da imaju sve ideološke poglede iste. I zato upravo radimo na ovim programskim dokumentima u kojima ćete da vidite da postoje određene stvari koje su zajednički imenitelji. Poput toga da zemlja mora da bude apsolutno nezavisna, vojno neutralna, da zemlja mora, da rukovodstvo mora samostalno da donosi odluke, koji su to razvojni principi na kojima će stranka da stoji i tako dalje. A postoje ljudi koji drugačije i različito misle. To se zove demokratski odnosi unutar stranke. Mi nismo poput nekih drugih političkih stranaka, recimo onih za koje mi se ponekad pretpostavljam pogrešno čini da ih vi podržavate, a koji su svi nastali iz jedne stranke. Imate 17 stranaka iz jedne stranke nastale. Svi su bili članovi demokratske stranke, danas imaju 17 stranaka iz te stranke. A u redu da imaju 2 ili 3, a te 17 imaju. Samo zato što imaju ličnu netrpeljivost jedni prema drugim. Zato što ne mogu očima da se gledaju, a politiku nema ni jedan. I ni jedna od tih stranaka. A mi se trudimo da ovdje imamo politiku. A lični odnosi, nekad ću da razgovaram sa ljudima, da ih zamolim da se malo spuste tenzije, nekada ne, to su demokratski odnosi unutar jedne političke partije. Što se tiče jučerašnjeg dana, da, juče mi je bio veoma naporan dan, mnogo sam posla imao, posebno sam se bavio dolaskom nesvrstanih. Želim da se zahvalim svim građanima koji razumeju kakav je ovo uspeh Srbije. Mi u trenutku korone imaćemo što predsjednika država, predsjednika vlada, ministara spoljnih poslova i drugih ministara iz više od 50 zemalja sveta. Dakle, ljudi,
To je verovatno nama najveći skup u poslednjih ne znam koliko decenija, a imate koronu, bezbroj problema u svetu, od korone do energetskih problema. Imaćemo ovde i predsednika Gane, ćemo s posebnom pažnjom dočekamo i predsednika vlade Alžira, dakle, i mnogo, dakle, od ruskog ministra spoljnih poslova do ministra spoljnih poslova Indonezije, dakle, do ljudi koji će se uključivati predsednika video linkom, dakle, iz toliko nama važnih zemalja, gde uticaj Srbije mora da bude mnogo veći, gde mi možemo i da učinimo nešto ljudima, da pomognemo, a i gde možemo u budućnosti da zarađujemo novac. Mi da prodajemo ili da napravimo jeftinije nameštaje od Ikeje za Šveđane nije lako. Ali da mnogo toga uradimo sa našim prijateljima u Ugandi, Burundiju, Kongu, Kinshasi, Kongo Brazavilu, Alžiru, Maroku, Egiptu. Pominjao sam samo Namibiji, dakle, mnogim drugim mestima. Samo sam pominjao afrički kontinent, Angolu. Za nas bezbroj stvari koje možemo da napravimo. U Aziji dolaze nam najviše predstavnici indijske države. Svi ljudi koji su planirali uskoro veliku bilateralnu posetu predsednika Sisija. Ja verujem da će biti na najvišem ministarskom nivou jedna od najvećih svetskih sila uskoro još jedna velika poseta. Dakle, time sam se bavio, to mi je bio glavni posao. Ako ste mislili na to što me Aleksandar Vulin obavestio me Vulin, to je trajalo 10 minuta. Ja sam mu dan ranije rekao, on me je rekao da će pozvati neke policajce na poligraf, ja sam mu rekao da sam gotovo siguran da se ti ljudi neće odazvati na mene, da neće ići prihvatiti na poligraf, da idu. Tako sam osjećao. Nadao sam se da neću biti u pravu, a očekivao sam ovako. On je došao, obavestio me da sam nažalost bio u pravu. Ja sam mu rekao hvala, imam posla da se bavim i energetikom i lekovima, da vam iskreno kažem, za koronu, jer sam jurcao neke svetske lidere oko nekih lekova i oko nesvrstanih. Time sam se bavio. Što se tiče cele situacije, prevešću vam samo u 2 reči. Nadležni organi imaju posao da to rade, oni svoj posao neka urade u skladu sa zakonom. Ono što je sada potpuno jasno svima, to je da su me nezakonito prisluškivali najmanje 1882 puta. Ono što je apsolutno dokazano, to je da nema ni jedne inkriminišuće radnje u tim razgovorima. I ono što je apsolutno dokazano, to je da su ovi uposlenici u ovoj firmi, koja se neretko predstavlja kao politička stranka, lagali da sam razgovarao, nikada nisam razgovarao ni sa Radojičićem, ni sa Veselinovićem, niti sa ne znam kim koje su pomenuli. Tek toliko o svim tim lažima. I ono što je činjenica, to je da je neko želeo da mog brata potpuno nevino, ali potpuno neuvezanog na bilo koji način u slučaju Koluvija ubacio taj slučaj. A sve ostalo nek ispituje nadležni organi. Ali ja sam kroz to prolazio, znate, ja sam na to već oguglao i ja sam tog dana tražio da se ispita sve i ako ima bilo kakve krivice, da se i prema njemu odnose kao prema svakom drugom građaninu u Srbiji. Tako ću uvijek da se odnosim. Ali ne kroz namještaljke i ne kroz izmišljotine, naučio sam na to i kroz vaše medije, zato sam rekao jednom, da članovi moje porodice budu krivi kada bubrezima i leđima napadnu pendreke, a kada pendrekom neko petostruko slabije udari nekog drugog, onda je to zlikovački i zločinački napad Vučićeve soldateske, divljačke policije i tako dalje, ali kada to urade sa mojim bratom, onda je to napad bubrega moga brata na pendrek i trebalo bi da odgovara zlikovac zbog toga što je bubrezima prebio pendrek. I ovo se nisam čak ni šalio. Nažalost, baš takvu kampanju su mnogi pravili i to su radili već godinama. O predstavljanju mog sina za kriminalca i cele porodice, o raznim psihološkim pritiscima, hibridnim ratovima, o tome sa kojim sam sve ženama bio, s kojim sam sve muškarcima u vezi i to onda objavljujete po svim društvenim mrežama, pa preuzimate čak i u neke mainstream medije i svega drugog što sve treba da služi razaranju apsolutno svega i dovođenju, pre svega mene, u poziciju da moram da kažem, pa ne preostaje mi ništa drugo nego da se slomim. I to je okej.
Sa tim nemam nikakav problem, pre toga imamo još neka posla da obavimo i da završimo, ali je važno na kraju da se ispita šta je stvarna istina. Pa smo uspeli da ispitamo da ipak nisu bubrezi moga brata pendrek, nego pendrek bubrege moga brata, sudski dokazano i presuđeno. Sada je sudski dokazano i presuđeno da nije bilo nikakvog kontakta između njega i Koluvije nikada, sudski dokazano, pravosnažno presuđeno. Dakle, pa tako, jedno po jedno od tih laži morate da demantujete, a sad kroz kakve vi probleme prolazite i kroz koliko to vas boli, šta to briga ljudi u Srbiji. Što bi se oni sekirali zbog toga i što bi to bila posebna tema. Tako da to je što se toga tiče, posve na nadležnim organima da ga urade i oni će svoj posao da naprave. Kraj priče. Izvolite. Ajde, jedan. Poštovanje Petar Gajić, jedan Beograd. Poštovanje vam. Vi ste govorili o ideološkim razlikama među članovima predsjedništva vaše stranke. Međutim, taj sukob koji koleginica pomenula između ministra Stefanovića i poslanika Đukanovića nije ideološki, već je reč o vrlo teškim optužbama za kriminal od strane gospodina Đukanovića ka gospodinu Stefanoviću. Dakle, posle svega što smo sinoć čuli i od načelnika Radovanovića i od ministra Vulina, da li Nebojša Stefanović može da ostane član predsjedništva ove stranke i da li može da ostane ministar u vladi. Da li je on taj koji je bio deo ili je bio na čelu te grupe koja je napravila, kako je rečeno, zaveru protiv vas. To. Još bih htio da vas pitam zašto su policajci, odnosno inspektori MUP-a, koji su 2 puta poligrafski saslušani i prošli poligraf, pozvani i 3. put. Na drugo pitanje mogu da vam odgovorim na najjednostavniji način. Zato što je neko u MUP-u posumnjao da su pitanja bila dogovorena za ta 2 poligrafa. Zato ih je pozvao 3. put. A iz meni čudnog razloga su odbili tih 10 minuta da potroše. Neki su mi rekli možda nisu po prvi put znali pitanje. Ja ne verujem da je to razlog, ja verujem da je reč o profesionalcima, ne znam šta je razlog, ne razumem šta je problem u 10 minuta. Vi pozovite one ljude koji znaju da nisu krivi 100 puta će da prođu. Ne znam šta je razlog. Ali sam rekao šta je bio razlog onima koji su ih pozvali. Ti koji su ih pozvali, očigledno su znali zašto to rade. I kao što vidite, ti koji su ih pozvali, bili su u pravu. A nemoj da govorim kako su odgovarali, ne mislim na juče, nego ranije neki koji prođu poligraf od toga, pa ja ne znam ništa, pa ja nisam upoznat i tako dalje. Tako ne može da padate, jer ste niste odredili ni promačeni. A oni koji vam odbiju, jer na nešto moraju da odgovore sa da ili ne, a to bi bilo pitanje da li si ti predložio nekome da lažno optuži Andreja Vučića ili ne, to ne možete da prođete sa ne znam. Ali dobro, to je odgovor na drugo pitanje. Što se prvog pitanja tiče, vidite se kakvi se licemeri mi suočavamo u srpskoj javnosti. Oni koji vode kampanju protiv Vladimira Đukanovića po ceo dan, oni koji traže isključenje Vladimira Đukanovića iz advokatske komore, oni koji ga nazivaju bizonom, pošto su oni valjda mnogo lepi, sve manekeni, sve filmske zvezde, možete misliti, sve geniji, intelektualci i tako dalje. Odjednom su zabrinuti, a kako onda Nebojša može da bude član predsjedništva, pošto sad on ima da ispriča, Bog zna šta, o Vučićevim razgovorima ili o ne znam čemu, ko mala deca. Kao oni kad dođu pa kažu, pa ne smije da smijenim Sinišu, pošto su u biznisu s njima. Ja nisam u biznisu ni sa kim, jer nemam biznis i ne bavim se biznisom. Naučite to jedan put. Ja se ne bavim biznisom i neću da se bavim nikada biznisom. Ne interesuje me novac, nemam račune nigde i nikada ih neću imati. Za razliku od onih koji svakoga dana pokušavaju da nam sole pamet. I sada vi koji u stvari ste sve vreme na strani onih koji su zloupotrebljavali državne resurse da bi, koliko je to opasno, prisluškivali predsjednika Republike. I sve vreme ih podržavate.
Pravite se kako u stvari, pa teške optužbe Đukanovića. Pustite nas sa teškim optužbama, mi ćemo o tome da govorimo unutar naše stranke. Zato imamo i skupštinu stranke. O svemu tome ćemo mi da raspravljamo između sebe. A nadležni organi će da rešavaju ko je počinio krivično delo, a ko nije. Dakle, to radi tužilaštvo, policija i na kraju onaj koji daje krajnju ocenu i meritum, to je sud. A to nije politička stranka. A mi ćemo ovde naše odnose da rešavamo. I za nas je uvek jedan jasan signal. Koga podržavaju Multikom mediji i Đilasovi mediji? Mi sve razumemo. Taj podršku u našoj stranci da dobije ne može nikada. Evo to vam ja kažem odmah. A imamo mnogo ideoloških sukoba, evo ja ću da vam kažem. Imate recimo razliku između Darka Glišića i Dragana Šormaza veliku, to je demokratija kod nas. Darko Glišić voli ODKB, Dragan Šormaz voli NATO. A ja volim neutralnost i trenutno imam većinu u stranci. Vidite, to je ideološki sukob. Zorana misli da ne treba da gradimo Kolubaru B, bar 10 drugih ljudi misli da treba da gradimo. Mi o tome sedimo, razgovaramo, da napravimo kompromis. Idemo u zelenu agendu, radimo sve, mi budemo prvaci, šampioni u zelenoj agendi, ali istovremeno čuvamo svoj ugar, čuvamo svoje radnike, crne garave ruke naših junaka koji nas danas spasavaju, zbog kojih danas imamo struju. Sve može da se dogovori, ali da biste imali 30, 40, 50% i više, morate da imate ljude različitih uverenja. I morate da imate demokratski pristup i da čujete njihova mišljenja i da se čuju razlike između njih, a neka se čuju i optužbe. Rešavat ćemo to. Rešavat ćemo to, a ne time što će Đukanović da formira svoju stranku, Stefanović da formira svoju stranku, neko treći svoju stranku, neko četvrti svoju stranku, kako vi to lepo demokratski rešite. Od jedne stranke nastane 17, ko vam ebe se razmnožavaju? Izvolite ako imaš jedno pitanje, Gordana, ajde pa ga privodimo kraju. Dobar dan, Gordana Zelac. Mogu da zamolim Stefane, drugi put imam haos oko nesvrstanih, a idemo u Malmen utorak, tako da od četvrtka, petka odgovaram na sve. Ajde, Gordana. Moje prvo pitanje je, kako je uopšte postojala mogućnost da deo bivšeg rukovodstva MUP-a ne zna da postoje paralelne strukture i da su radili na urušavanju države? To je neko najlogičnije pitanje. A drugo pitanje, rekli ste malo čas da ste se bavili nabavljanjem lekova za koronu. Kakva je stvarna situacija s obzirom na to da nas napadaju? Ima li lekova i da li će biti, rekli ste pre 2 dana da naša agencija za lekove treba da odobri neki najbolji lek za koronu, pa da li je to? Da, što se ovog drugog pitanja tiče, to je ključno pitanje. To je jedno od ključnih pitanja za ovu energetiku i sve o čemu smo pričali. Dakle, napali su me, hoću da ljudi to znaju, napali su me u svim tajkunskim medijima, sve tajkunske političke stranke, kažu Vučić opet uvozi lekove koji nisu odobreni. Pa ja da sam čekao da bude sve odobreno, mi ne bismo imali vakcinu. I da smo mi uvezli vakcine, pa smo čekali da Agencija za lekove, pošto su već odobrili Amerikanci, pošto su već odobrili Evropljani, pošto su odobrili Kinezi, da i oni mogu da odobre. Inače, ne bismo imali ni jednu vakcinu. Dakle, mi smo dobili, mi danas imamo i dalje, sad na ispravi ako sam pogrešio, smo mi jutros imali sastanak oko lekova. I sa Sanjom iz RFZO-a i sa Lončarom i tako dalje. Dakle, mi u ovom trenutku sad analiziramo kompletan potrošni materijal i sve drugo, svu obnovu, izgradnju bolnice, uskoro nam se otvara. Šta je cilj, šta je smisao, da skratimo? Moramo brzo da izlazimo iz COVID režima zato što imamo 1000 ljudi koji čekaju na ortopediji. Moramo brzo da izlazimo iz COVID režima zato što imamo 1000 ljudi koji čekaju na operacije kardiovaskularnih organa i tako dalje. Imamo 1000 ljudi koji čekaju za sve druge operacije. Zato ubrzavamo sad dolazak najvažnijih lekova. Imaju tu 2 vrste leka u pilulama koje se očekuju uskoro da se pojave. Pregovaramo i sa jednim i sa drugim. Jedna radi Pfizer pilule, koja ima 50% sigurne zaštite unapred na pilulu, nije vakcina, dakle. I drugo je taj MSD, nije važno. Kao da je nekog briga. Šta radi taj lek? Neki monopiravil umesto favipiravil koji danas dajemo.
On je mnogo uspešniji i neuporedivo efikasniji nego što je favipiravir. Ali on košta, ta pilula jedna košta $600, dobili smo popust na 400 i nešto dolara ili $400, dakle, i sad razmišljamo i danas sa Sinišom i sa svima imali smo sastanak koliko toga da kupimo da bismo mogli ljudima to što pre da damo. Pojavio se jedan novi lek, dodatni. Sopron i Vimam, recimo. Nek sam ja promašio u imenu, nije važno. Neki je Vimam, kao što je onaj Bamlivimab i kako god da se zove Regeneron. Dakle, na toj osnovi je. On ide poput infuzije. Zato nam je problem oko naših bolnica, imamo li slobodnog prostora za krevet da se to da, ali naravno agencija to mora da odobri. On se već daje u Kanadi, Australiji i delovima Sjedinjenih država, dakle, u svakom slučaju naša agencija mora to da pregleda, da pogleda. Mi smo obezbedili besplatno deo količine tih lekova. Ja sam od jednog svetskog državnika to dobio na poklon kao predsjednik Srbije, ne ja, nego država Srbija. Ja sam molio i dobio sam na poklon. Dobili smo na poklon za građane Srbije. Zašto ja žurim? Da bismo spasili živote ljudi. Oni me drže od moralne pridike, o ne znam čemu. Zato što se na svakom mestu borim da dobijemo sve što je najbolje u svetu. Ono što ima neko prvi u svetu, hoću da ima u Srbiji. Ovo nema 3 zemlje u svetu. I mi smo uspeli da dovučemo našu zemlju. Imamo 500 doza toga. 500 doza. 500 doza imamo. I taj je $5.000, $4.500 je ta doza. Ali kažu da kad je dobijete, da u roku od 24 sata ste negativni. Da izvuče sav virus, da on ne da na ćelije da pređe, nego da izvuče sav virus napolje. Nabavili smo i to. I sad čekam, ja nisam doktor, ja nisam stručan. Ali moj posao bio da to nabavim, pa jeste. Da nismo nabavljali tako vakcine, ne bismo imali ništa, ne bismo imali respiratore, ne bismo imali ništa. A sad, naravno, nadležni organi neka kažu to dobar lek ili nije dobar lek. Za Regenerol i za ove Bamli su rekli, Bamlini Vimam, kako god da se izgovori, su rekli da je dobar, ali vidjet ćemo dalje. To je sad glavni lek u Americi. Oni su ludi za Regenerol. Time spasavaju život. Sad ćemo da vidimo. Dakle, mi smo obavili svoje. Naš je cilj da se smanji broj zaraženih, dalje vakcina, da se smanji broj zaraženih, ali mi nabavljamo sve moguće lekove. Zašto nabavljamo? Ja sam pitao ovog čoveka, ovog svetskog državnika, a kako ti se isplati, odakle ti pare da platiš, kako ti se isplati da platiš 4-5 hiljada za dozu? Pa kaže, kako da mi se ne isplati? Pa ako držim nekog 10 dana na intenzivnoj jedinici, na jedinici intenzivne nege, to me košta duplo 3 puta više. Što je sve tačno. A da ne pričam koliko nas to košta u poslu. Ako mi recimo imamo zvanično 7.000 prijavljenih zaraženih, to znači da realno imate najmanje 15.000 jer ljudi ne idu kod lekara, ne testiraju se i tako dalje. Pa neka to traje mesec dana, inkubacija, bolesti i tako dalje. Mi imamo 500.000 ljudi izbačenih iz koloseka koji ne mogu da rade. Naša privreda ne radi. Na stranu što je najteži gubitak, što gubite živote ljudi. A vama privreda ne radi. Vama 500.000 ljudi izbačeno iz koloseka kad imamo ovako stanje infekcije. Zato se za to borimo. To je suština. To je ono u čemu mi i zašto naša stranka mora na takav način da se ponaša u budućnosti. Ta briga o ljudima, ta briga da donosite rešenja, da ih hrabro donosite, da donosite odluke i da ljudi znaju. Vide oni da sam ja nervozan kad je u pitanju struje i gas. Vide oni da mi je to teško i vide oni da sam umoran i gotovo obezglavljen od sekeracije od toga. Ali oni znaju da će rešenje da se pronaće. Pa ne ono, lako ćemo. Ova kriza je naša šansa 2008. A onda 400.000 ljudi bez posla. 1200 fabrika ugasite. Baš nas briga, minus 3,1 je rast društvenog proizvoda u tom periodu. Naravno se sekira. Ali to sa lekovima, mi smo uvek u prvih 5 i 10 u svetu. Imamo takve prijatelje, takvu smo mrežu napravili. Šta mislite, Beograd je danas samo posmatrač u nesvrstanima, jer smo na evropskom putu. Da dovedete da imamo 105 delegacija, iz 105 zemalja ljudi dolaze u Beograd. 114 delegacija ukupno, izvinite, 9 su međunarodne organizacije. 105 zemalja dolaze ljudi u Beograd, u našu zemlju, u našu Srbiju. Pa zar to nije na ponos svakom čoveku ove zemlje? Cele Afrike, Azije, Latinske Amerike, Evrope, od svuda. Od Indije, Indonezije, Irana do, dakle, govorimo o najvećim i najznačajnijim azijskim zemljama, do najvećih i najznačajnijih i najmanjih
takođe afričkih zemalja, karipskih zemalja, koliko hoćete. A ne moram da vam govorim zašto su nam važni. Ne moram sve javno da kažem. Dobro, hvala vam još jedan put, sve najbolje vam želim. Niste mi odgovorili na prvo pitanje. A prvo pitanje beše? Da li je uopšte moguće bilo da neko iz vrha MUP-a ne zna da postoje te paralelne strukture koje su Dobro, ajde ne ulazimo da ostavimo to nadležnim organima. Mislim, ja znam kada je jednom iz vrha MUP-a jedan od ljudi iz tih istražnog dela, kada su ga pitali šta ima novo, on je rekao pa ništa sem prisluškivanja predsjednika, to je bilo kao onako da je šok bomba pala među njih, onda je jedan od ključnih ljudi, a to nije bio Stefanović, dakle, samo izašao napolje, napustio kancelariju, tamo imate službenu belešku, jer nije želeo da čuje, jer se uplašio, naravno nije želeo ni da sluša toga ništa, tako da. Koga briga, to je pitanje, kako bih rekao, da se više nikada nikome ne ponovi u budućnosti i nešto što mene može da boli, ali to narod ne treba naročito da interesuje. Ajde još to jedno pitanje, pošto sam siguran da je mnogo opasno. Hvala vam, gospodine predsjednič, malo pre ste pomenuli... A vi ste? Alo, novine Miloš Krlica. Novinar? Alo, novine. Novine, izvolite. Malo pre ste pomenuli vašeg brata i sina i pokušali pojedinih medija da ih dovedu u vezi sa kriminalcijama. Uporedo sa tim znamo da na vaše oči stižu najstrašnije pretnje i na oči vaših križnika, pa me zanima da li ste vi uplašeni za vašu bezbednost i bezbednost vaše porodice? Ovo je tada bilo... Hvala vam, izvinite što sam ja... Ovo je tada bilo... Šta vi da uradite? Šta vi da uradite? Znate, neko je ostavio taj telefon, koluviju telefone, sve su ostavili na pecanju još mesec dana. Bilo čiji jedan, da su nekoga mogli da uvežu sa bilo kim iz moje porodice, oko to nije nikako krivično delo, ništa. Taj bi bio uhapšen. Ja tog dana moram da podnesem ostavku. Što drugo da uradite? Marko Dilac, šta? Ste vi normalni ljudi? Neko je mesec dana ostavio telefon uključenim, iako je trebalo posle 24 sata da ga ugasi. Ide veštačenje pa gašenje. Ostavio ga, na pecanju ga ostavili, pa servere radili, pa manipulisali tim. Ne bili došli do toga. Nemojte da vam pričam zašto su određene stvari rađene. To kad bih pričao, to film da se pravi. I pri tome uvek ima onih, ma nije to zato, nego je to zbog ne znam čega. A znate zašto to govore? Polaze od sebe. Znaju kakvi su kriminalci. I uvek polaze od sebe. Svi ti političari koji, joj, s kim li si pričao? Primiju se. Izmišljali su i mene ljudi za koje znaju da su bliski nekome, pa kažu, ovog ćemo da držimo po ekstremizmu. Snimali su moje razgovore sa Đukom, zašto je Đuka po ekstremizmu. Už mislite Đuka ekstremista. Tako su nas i žute snimali. Snimali su me s Vesićem kad sam razgovarao svoje vremeno po ekstremizmu. Vesić je ekstremista. I tako sve. Nisam Šapiću proverio si ti neki ekstremista, a sigurno sam da jesi. Tako izgledaš. A šta da radim? Dobro. Hvala, srećan naš svima želim i molim vas samo da svi zajedno pokažemo veliko poštovanje za naše goste iz 105 zemalja sveta, da pokažemo gostoljublje, gostoprimstvo Beograda, Srbije, na ponos svih naših građana. I to će značiti mnogo novih prilika za bolji život naših ljudi. Sve najbolje vam želim.